Ja sam Kekić Petar, rođen 16. avgusta 1932. godine, od oca Ljube i mati Dare, rođene Kaćanski, pravoslavne vere, Srbin, čuruški stanovnik. Izjavljujem sledeće. Pre tri godine, to je 1942. na Badnji dan, to je 6. januara ujutru, došli su vojnici pograničari pa su oterali mog babu, oca Ljubomira Kekića, koji je za vrijeme Jugoslavije bio narednik u policiji. Kada su došli po babu, bio je sa vojnicima jedan ovdašnji mađar civil, Marton Varga, koji je pobegao. Na prvi dan Božića, u podne, to je 7. januara, došli su opet pograničari u pratnji civila, Šustera, Petera, Sabe i još jednog, koga ne znam ko je. Oni su odveli moju mater Daru, mene i moju sestru Micu, koja je bila od mene starija. Odveli su nas svo troje u magazin Jevreja Lampla. Tu je u magazinu bilo već mnogo naroda, muškaraca, žene i dece. Moj otac nije bio u magazinu, njega tamo nismo zatekli. Na ulazu u magazin bio je na stolu postavljen jedan mitraljez, a pored njega su stajali vojnici. Moja mati je sela nedaleko od ulaza, mene je uzela u krilo, a moja sestra Mica je sela pored matere. Oni su sedeli na podu. Onda su Mađari naređivali da stojimo ili da klečimo. Ko je naređivao, ja ne znam. Da li su vojnici ili civili. To posle podne su civili Mađari zdravo tukli ljude puškama. Ljudi su vikali od bolova i bila je velika larma i galama. Za ovo vreme nam nisu davali da jedemo i da pijemo vode. Uveče su odjednom počeli da tuku, pucaju iz mitraljeza. Svet je počeo da plače i da jauče. Strašna je bila vika i jauk. Kada je prestala pucnjava, video sam da ima mnogo mrtvih i ranjenih. Nas koji smo preživeli, moju mater i moju sestru, i nekoliko ljudi, žena i dece, oterali su u opštinu. Kada smo pošli iz magacina, mene su odvojili od moje matere. Kada smo stigli, jedan vojnik je hteo da me otera u budžak. Pri tome je već skinuo pušku sa ramena. Na ovo me je jedan civil osvjetlio električnom ručnom lampom. Uhvatio me za ruku i odveo u jednu kancelariju. U toj kancelariji sam malo spavao, a kad sam se probudio, dali su mi malo kolača da jedem. Ujutro sam dobio čaja. Ja sam se molio da me odvedu do mog dede, oca moje matere, Rade Kaćanskog. Pa me je jedan opštinski poslužatelj odveo njemu. Šta je bilo dalje sa mojom mamom i mojim tatom i mojom sestrom Micom, ja ne znam. Oni se ni do danas nisu vratili kući. Dok sam noći bio u opštini, čuo sam kako ljudi plaču i jauču, ali nisam video zašto i šta su tamo radili. Za mene se sada brine moj deda, od koga i živim. Nemam više ništa da kažem. Zapisnik mi je pročitan, ja sam ga u celosti razumeo. I pošto sadrži verno moj iskaz, ja ga potpisujem.